Vidi, ovo ne laje veliki opasni, već ovaj bezopasni. Iha! A? Dupli downforce. Kako će ovo da bude zanimljivo? Majke mi. Biće baš dobro. Prekini. Katastrofalno. Sva sreća pa je automat. Imamo i tu neki diferencija. Buraz, jesi ti došao na plažu ili ćeš da mi šteluješ? Ovaj rad, brate, samo ovaj rad. Si ti na plaži ili ćeš da mi šteluješ? Pa si ti da radite, a ja ću malo da vidim da radite. Čekaj, znam šta je poenta. Prešao je u prvu klasu i sad hoće da se reši. Tako znači. Čekaj, ovako vozači u prvoj klasi, tako ovo treba? Da, da. Vidi jednog od vozača. Nikakav ten ima. Na većoj rupi, da li tako? Znači, selektivno, a? Mislim da da. Opa, kako sam ih ofrovar bubrko, a? I... Tako ćeš da zavrćeš, a? Nemoj, molim te. Ne, viš. Vidi. Daj, brate, koncentriši se malo, što to radiš tako? Izbjegam. Potopot. Luka? E? Ali imaš kantere? Mrko, ima dva kompjutera i stali kao kantere. Da krenemo. Ne, CS2 igramo. Aha. Ne igramo te stare. To je bilo u tvoje vreme. Slažem se. E, mogu si vas i stavio tu sliku s tim polovnim gumama, a mi stavili nove, pa što? Brate. Kako je greška? Oću, jel bi mogu ja to, brate, što ti sad radiš da naučim za pola sata? Može. Brzi kurs, brate. I sad meriš koja razlika je li u stepenima to? Pa da bome, brate. Kako sam znao. Šta ko je? Četiri stepena, Akermana. Janis. I? Rešavat ćemo. Koliko treba da bude? Nula. Nula. Znači, a, znaš šta mi je sad žao, što nismo izmjerili? Čekaj, evo, rešit ćemo, brate, vidi ovo. Stavi nula. Evo ga. A to. Rešeno, brate. Idi ti go probaj S13, da li se bolje voz. A reci mi jednu stvar, znaš šta mi je samo žao, što nismo ono prvu uporedili kako je bilo pre? Da, ono je bilo jedno 13 stepeni, brate, ono... Pa znači, ovo je u principu... Ovo je možda čak bi bila vožnja ko što je pre bilo, pošto mi to nikad nismo merili, ko zna kako je bilo da, dok ne znamo. Znamo. Da, blizu je ovo dobro. Blizu je, dobit ćemo ovo. Ma ne, ovo je vrhunski nula stepenija. Evo, sad dobili nulu, šta vrati. I čao ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip. Zvanično odavde kreće klip. Videli ste, pokupili smo S13 kod Buzge, stavili smo novi spoiler. Danas smo došli kod našeg prijatelja Luke Racing Diffa. Evo snimio da se strane. Da se vidim, tu je njegov E36, ja ću vam uzeti malo da vam snimim, ajde malo da vam ispričam. Ako neko ne zna, Luka radi trkačke diferencijale, konverzije, najviše za BMW-ove. Evo ga njegov E36, inače to je E36 koji je bio u našem vlasništvu, Brkin prvi trkački auto, bio je 3.0, ali Luka je odlučio da mu to ne bude dovoljno. I ubacio je V8 iz Audija, u pitanju je 4.2 motor,
sa nekih 300 konjskih snaga. Sad ćemo da ga pitamo, ali mislim da je 300 konjskih snaga. Naravno, to nije sve od izmena, napravio jedan ozbiljan trkački auto. Pogledajte unutra kako je to sve spakovano, propisno, stvarno. Ovaj daš, volan, sve je tu na najboljem redu. Naravno, mnogo, mnogo lepše nego naša kola, nažalost. Mi se ne usredsređujemo puno na izgled auta i to. Naravno, ne sviđaju mi samo ovi farovi. Ovaj, nekako mi je spljošteno ovako. Pišite mi baš u komentarima, imam lepše ovako ili redovna ovaj prednjica od E36. Sad idemo tamo, dovezli smo E36. Dovezli smo E36, ja i Brka, ne E36, ja ću. Ne E36, već S13, što me ne ispraviš? Ovaj, dovezli smo S13, enoga. Luka kupio 4 vagice, one za precizno merenje, one što su zabranjene i sa njima radi, jeli? Neka. Sad razumemo odakle ti za drift i za sve ostalo. Ovaj auto svaki put kad dođemo snimamo, mislim auto. Ako se može nazvati autom. Pola, otprilike masa ko pola auta. Inače, mi smo već krenuli da radimo auto. Sad će vam Roman ubaciti šta je... Imali smo problem sa Ackermanom. Ispričaj ti, Luka, ti bolje to razumeš, ja ću me razumeš. Šta je Ackerman? Ackerman, ono, najprostije objašnjeno kada motaš pun točak, razlika između otklona spoljnog i unutrašnjeg točka, to je Ackerman. Ako je pozitivan, desi se ovakva situacija. Što smo mi imali. Što ste vi imali, tako je. A nama za drift treba bude nula. Znači, kada motamo pun desni ili pun levi, hoćemo da oba točka budu paralelna, da ne bi auto išao preko nosa i to je to. Znači, to smo skoro pa rešili. Da, to smo izmerili, videli smo da je 4 stepena, što je puno bolje nego u Beogradu. I sad ćemo još malo to da namincamo, da dobijemo nulericu i mi smo puškali. Stigli su novi amortizeri. Kad podignemo auto, snimit ću detaljnije, u pitanju je BC Racing, kao i na svakom našem autu. Ovaj, inače, Luka ne kupuje amortizere, on ih pravi, tako da i to ćemo snimiti jednom prilikom. Sad snimao tamo auto. Čovjek nije kupio amortizer, čovjek ga je napravio, tako da eto. Inače, da, stigao nam je spoiler. Nismo znali da ovo spoiler, inače, od Lukinog kuma. Da, od kuma Draška. Tako da smo se... Tako da, da, inače ovaj spoiler je kupljen od Zeke pre 4-5 godina, ne mogu ja više da se setim kad. Kume, Draško, spavaš li mirno? Tako je, kad ga macnemo negde u neke gume. Sad kažem, sve kažem, Brki, vozimo se 100 na autoputu. I ovaj, rekao, zamisli, pogledam u jednom momentu i nema spoilera na S13. Ne, ovaj spoiler neće da odleti, ovo ovaj može samo da satre ovo sve dole u podu, da vam misliš, a što je lepio karbon što ga nije radio u crno? Kako bi Anika rekla, tata presvuka auto u karbon, da. Ništa, ovak. Imala bi dve ovakve za slušaj, to da ti preslačaju. Slušaj ovo, ali to ćemo iseći pošto cen, ono, da, to zbog, nećemo, da. Nećemo, da. Nije, šalio se tata. Dižemo auto, pa ćemo vam pričati malo više o štelovanju. Pripremili su vage, da izmerimo auto i da uradimo ovaj raspodelu težina. I to je to u principu. Koliko nam treba? 15 minuta posla? Pa preko 3 sata, tih 15 minuta bit stavano. Misliš? I za optiku? To je to, bret. Dobro. Evo, krećemo. Koliko ima? Je li 2? Aj vidi, je li 2.15? Ne znam da li mi je sad. 2.15. Dobro. Vidimo se. Pa doće Mišić na kraju, znaš? Mislim doće, ali rekao ko 8, tamo ćemo tad biti zašto. Pa, brate, da stegne sve šafove. Idemo na posao, ljudi. Zadnje levi. Znaš da ne znam i od prilike koliko ima fabrički. Ajde, ti prvi. Znači, ljudi, govorimo o kilažu, znači... Pa ne znam, da ne uzim, ajde, pa ima tonu i 400. I ti si me baš... Nismo trebali da sipamo ono goriva, cigo što smo sipali, ja znaš? Ja nemoj sam sipao, neću vam kažu. Jeli, ti? Pa, brate, jedno, 1320. Uvidemo predstavljeno. 1230. Ti si me počastio. Ja mislim 1270. Ne, mora imati, čekaj. Ne, rekao si gotovo, nema sad, brate. Aj, dobro, ima više. Luka, ti si me počastio, bit će na kraju 1400. Koliko ima E36?
1240 ima i 36. V8 motor, ali ja imam nazad hladnjak, znači imam malo više, imam interkuler, imam to malo... Da, imaš više plastik? Da. I prozora nemaš. Ti sve kupuješ? Eee, prozor. Imam bre, napred, ajde ovo nazad nemam. 30, ti si 1270. I 1400. Tone i 400. Tone i 400. Aj, sad ćemo da vidimo, znači ljudi, i a stanite sekund, ovaj, plaća piće ko bude najdalji, jel' je? Ili kako? Može, može. Kako? Može. Aj, dobro, ajde. Ne. Može. Ne može? Može, što se mene tiče. Sada ne vidim, ovo me lažete. Kako sam pobedio Luku za malo! Kako sam ga, wow, u 13, koliko, 1200, u 13 kila, 12,3 kile sam promašio. A vidi se ko je vožao. Nisi bura, šta je sad ovo, brate? 1200. Luka zajebava, bre, vidim. Čekaj, kako ste rekao, 1270. 10 kila, bi gađa. Za dva, ja plašem pića, ali... nije zva, ste bili malo pre njega? Nismo, majke. E, slušaj! Slušaj, stani. Fali mu branik prednji. Dobro, da. Ne, ne, težak branik. Stavi branik na haubu. Drži. Stavi branik na haubu. Težak je branik. Opet nema to ni 4. 40 kg. 20 kg. Juj. Ima sigurno. Znaš. A to je. Da. 20 kg. E, kao nemojte da oštetite foliju. Da, 10 kg. Da, tako. Juj, vidio. Čekaj. E, sam za 3 kila promašio težinu svog auta. Ja tačno, slušaj, ja tačno, kad ovako... Sad zove lik iz AMSS, kao, brate, kada ste platili onu fakturu za merenje? Kao, ja tačno, slušaj, ja tačno, kad uzem ovako, cimnem volan levo desno, ja znam tačno koliko ima kila, znate to? Kako mi ukenjalo ja... A ček da im raspodelu ti... To ćemo na drugom. To ćemo da... Pa onako... Ja se sad ne razumem iskreno. Teži si napred, brate, dosta. Levo, desno, dobro. E, aj kad već snimaš, brate, ovo nas zanima da dobijemo 50-50. Ovo su tiksevi. Dobro. Viš, prednji, sad prednji levi i zadnji desni. Dobro. Kad sabereš, je teži 100 kila nego... Razumem. Ovaj... Nego ova kontra. Da, BMS mašina, buras, a, tom sam vozačem, a... Biće još gore, zašto se iz tamo. Da. Tako da BMS mašina kod komšije bi završio, brate. Jebi ga, jebih. Mali tajne velikih majstora, šta vremen. Ček, hoćeš da kažeš sad kad duštemo da ću ja još bolje da vozi? Tako je. Pa to vam ne ide u prilog, momci. Ne znam šta bih vam rekao. A možda i neću. Ja ne znam šta ja vam kažem. Ti ipak njemu veruješ, ja? Nemam već. Čekaj, brate, otvori sad live, brate, da vidimo ko daje koliko ponudu da sjedemo. Čekaj, stani. Šta, a gde je ono sad kao težina prednjeg leo, je li ima to? Ima, brate. Evo viš, ovdje imaš 382, a ovdje imaš 335, to da, je problem. Da, vidiš kako tačno ovaj točak i ovaj, brate, su da, najteži u principu, da. To je vratno zbog visina, ne uštalo, mislim, nema šta. Jeste, visina. Najviše zbog visina. Inače, da, rekao sam, stigli su amortizeri koje nismo ništa štelovali, ali ovaj smo ih postavili. I jedino što sam ja uzeo da radim je, ovaj sam otpustio skroz, onaj sam zategao skroz da vidim na... Kao, na osjećaj sad, i osjeti dobro, se... Dobro, nego što krenemo da radimo, to mora da nivelišemo u isto. Dobro, sad ćemo. Jer će različiti da radi. Ljudi, idemo da štelujemo auto. Znači, izmerili smo pritiske u gumama, što je Luka rekao da je jako bitno, jer samim tim što, na primer, s ove strane je bilo 1,2 bara u ovoj gumi, s one strane je bilo 1 zarez, pa da, tačno ona strana je bila mnogo višlja jer je bilo 2 bara i zato je, tako je, bila je teža, je, eto vidiš. Na vage ove utiče bukvalno svaka, gledajte ovo sad. Znači bukvalno svaka promjena, a mora malo duže da ostane. Znači malo se nasloniš na auto, a... tonu i 600, znaš, tonu i 600. Bukvalno svaka promjena utiče na vage. Zato se ovo zove fino štelovanje i zato mi ovo nikad ne radimo, sad radimo i to je to. Brko, ćemo raditi tvoje 46. Ne, na kopčiću.
Kako možemo ovo vreme? Dobili smo, da, imamo sad razlika, znači neka idealna stvar bi bilo... Ne, moram, neće izaći auto ako ne bude 50-50. A slušam, ja sam negde čitao da mora 51-49 da bude. To možda napred-nazad. E, pa da, napred-nazad. Napred-nazad. Znači da bude frontala 51, nazad 49%. Na to ne možda utičemo. To možda utičemo samo prebacivanjem fizički stvari napred-nazad. Znači, ako mi zafalim, hoću Bajić da ubacim u gepek nazad, ako mi zafali kilaži da vozi. Taman će da ima tonu i 400. Ne znam ko je Bajić. Šta dalje radimo? Bajić naš. Zna ga, nego ga ne zna po tim radinku. Jedin lik što ne viče. U našem timu, da. To ti je onaj jedini lik što radi nešto korisno i ne dere se. Tako je. Ništa, Luka, šta dalje radimo? Ništa, sad ćemo podesimo visine na 4 referentne tačke, onako kako mi hoćemo. To ćemo vjerojatno sjebati sad sve ovo, a posle ćemo to namestiti fino, da od negde možemo da krenemo. Kad dobijemo visine, onda radimo geometriju trapa i na kraju onda mincamo na štelerima, dobijemo vage i to je to. Ne bi da te požurujem, ali... Ali ono, smrkava se. Ali prošlo već više, pola sata od kada smo krenuli. Matematika. Kako me nervira ovaj fokus na ovom telefonu, ju! Znači, meriš od kolevke. Da. 114,8. Koja nam je razlika, znači? 2 mm. 0,2. E, ali sedi, Oli. Ajde, sedaj gore. Da. Ajde. Zaboravili. To smo zaboravili. Taman će tih 0,2 da popusti. Kako je lepo. Kako je lepo kad je sve novo vidio. Gledaj. Ček sekund nešto. A nemaš onaj... A nema. Za stare lopte kao one, znaš? E, jes! Ne za stare lopte već, one je klasičan. Za stare lopte, to napraviš. Za stare lopte. Da probam nešto. Malo mu fali, ček da probam nešto. Za stare lopte. Što ćemo moći? Ne znam, evo. Ko si Instagrama? A? Novo. A? Ko si Instagrama, vidio? Ovo sam od ovih teda da radi, majke mi. Čekaj, A daj, pusti rukom pa na gore ponovo, ajde. A logiči da ide na dole zbog tije sile, brate. A ko se na ovoj samo? Na ovoj, na ovoj. Znaš ono? Sjebat ćeš ga. Da, dok ne dađe Luka, sjebali se. Ljudi, štelemo visine, došli smo na to da je nazad auto niži. 5 mm viši. Nama treba 0. Sad ćemo da izjednačimo šasiju. I onu stranu smo digli 5 mm, to je 3 mm, ali... 5 na točku. Tako je. Koliko sad ovde treba? To se zove motion ratio. Da. Yes of course. Yes of course. Yes of skroz. Yes of skroz. Koliko da ga dižemo? 3 krugi. Idemo gore ili dole? Na desno. Ko vam. A? Ka vam. Čekaj. Da, jes ka vam. I, znaš ono kao, ne moram sa ključem, ali ću da radim s ključem. To je zašto sad iznervira. Pa ćeš da proveriš? Sad sam, brate, zaboravio sam... Ti trebaš da podigneš. Kontra, bet. Ti moraš da podigneš, brate. Kontra, bet. Lepo sam ja rekao kontra. Nije kontra. Da, kontra od kontre! Kako je, brate? Ovo, sad ćemo da naravim tada jako. Brate, iznervirao me ovaj što nisam za Instagram mogu da snimim lepo, to mi iznervirao. Misliš da ne uradi ništa? Evo, ja probam na kecu, brate. Hoda amortizera na kecu, brate, 35 cm. Pomer iz gore dole, brate. Ono, stoji vam. Zato je bolje. Ovaj ne radi. Vidiš, ova ga vodi. I ova ga vodi, i ove dve su paralelno, skoro ništa. Tako da, vrete, stacionarno kako ga namestiš, to će. To je to. Ali svakako ga zatvorimo, zanimljamo se. Možda zatvorim 0,2, vrete, da bi imao više gripa. Jer ti hoće nas gripa. Da, i to baš hoće. Da, mi smo 36-icu otvarali, vrete. Nimo da pomeća. Da smo morali da otvaramo po 3 mm za svaki tren.
kontra 100%. Idi. To, e, ovo mora biti kontra na ovo. Znači u istu stranu. Možeš, s kim ćeš da se savjetuješ? A, kurac, brate. E, a jedno pitanje za tebe, Luka. Kad ćemo kupiti one prave diferencijale? Vinterci. Sljedeće godine. Do godine, brate. Do godine bit ćemo milionjeri, brate. Znači, Luka. Ako ne popiznimo, pa ih napravimo. Ne, dobro je. Znaš koja je ta tehnologija pravljena? To ništa traktorski program, da ću bolesti kurci. Majke ti. No, dobro, ništa. A što ih ne a što ih ne napravimo? Mislim ti da ih napravimo. Mogli bi da ih napravimo, brad. Kom ti da dođeš? Čekaj. Dobro. Treba pređi u plus. Znači mora dođemo do nule, brad. A sad je plus, jeli? Se smanjio ili se poveća? Trenutno se ništa ne dešava. Ništa, a? Nije, ali... Sad si na 0.8. E, ideš na gore. Ali ti ideš na veći plus. Vidiš, ti si na ovoj strani. Ti si na ovoj strani, na kojoj je ono plus? A ja sam veći plus. Ti trebaš na 0 da ideš. A, onda idemo na... U minus. Sad smo rekli 0.7. Da. Ma, mora ga vratiti na 8. A vidiš kako... Da li je taj distancer ravan toliko? Mora bude, bret. Znači ti bacu točno gdje je. Probaj na disk. To ti pričam, razlika između ovog i distancera je drastična. Vidiš? Gde god da ga nastoniš, razlikuje se dobrano. Po 0.2. Da. Gdje god da nasloniš, razlikuje se dobro. Glavo. Da, pravo si. Daj onda na disk. Disk mora bude najravniji. Znaš što ne mora da bude ravan, zato što ja dok vozim, ja držim nožno, a nožno mi kurči nazad, pa se prekali jedno 200 puta do sad. Ali bi trebao da je ravnije distancera. Sigurno, bret. A idemo ga na... Stavimo, bret, na 0.8. Ajde, prav. Čekaj, 0.08, pa on je sad na 0. Koliko je bio? 0.06. Evo, idemo minus ili... Jesi smanjio da se povećao? Ne. Tu treba bude primjer... E, to. Ajde ovako pa da provamo. Ajde. Nama je trebao da ide ovako točak. Jel' tako? Tako. A, da, mora da... Mora da ga... Ljudi, evo nas u Lukinom... Kako ovo je auto ide? Evo nas u Lukinom E46 330D. Ovo je kupio jer mu je verovatno bilo dosadno, pa je kupio 330 dizela malo da voza. Znači ti kako ovo je auto ide? Sad mi je rekao 660 njutna, ne znam koliko ima... Moraz, ovo baš ide. Spakovanje komplet. Ali idi mi, ja? Da, idi mi. Spakovan je komplet, trkački diferencijal, tako da je jako zanimljiv za vožnju. Kako brat između 3-4 hiljada obrata burazeru, naravno posle on počinje da umire, ali burazeru... Ovo je, ja mislim, na 402 jako dobro se vozi, znaš? Pa brat, jedino što bi ga jebalo u početku grip, hop. Kako ide? A ne mogu da snimim, kontaš i napred i buraz. Ali ne možeš ti da snimiš koliko on u stvari gleda u trećoj, gleda ovo buraz. Ne možeš dočarati. On je prošao u trećoj na 2000 obrata, znaš? Majke mi. Jebi ga, 660 njutna. Njutna. Sad ga zabacim. Kako je ti? Znaš da... Znaš da je 10 minuta rasklapao stolicu i na kraju se uštimao. Čekaj, brate, da li mogućeš tako glup? Ljudi, evo, prikačili smo konopce, ali ne da se besimo, već da radimo optiku.
najeli smo se sad, sad bi valjalo i odspavati. Čekaj da ti ja kažem. Jel ravni baš? Da, ravno ko strela. To nam je. Luka sad meri širine ovih konopaca naspram točkova. Vidite kako, ne znam da li se vidi ovaj konopac kako ide do tamo, skroz. Vidite, i onda se po tome radi optika. Ovo mi je u principu optika ko na stazi što mi radimo sa onim, sa onim pločama, samo što je ovo malo još detaljnija, jer na ovaj način možete da radite optiku i na zadnjem točku, tako da... To je to u principu. Ljudi, evo nas, uradili smo optiku, uradili smo štelanje prednjeg zadnjeg trapa, otvoreno, zatvorenost, nagibe. Na zadnjem desnom točku ne možemo da dobijemo idealan nagib. Malo veći nam je minus, što znači da će malo više otrošiti unutrašnji deo gume, ali, bože moj, imamo problem, sad ću vam brzinski snimit kad sam već tu. Imamo problem zato što se ovde šteluje nagib, a ne smemo više da ovde otvaramo jer nemamo navoja. Bojimo se da ne oslabimo ovaj uniball, da ne dođe do pucanja ili odvrtanja ili tako nešto, tako da to nećemo da rizikujemo i vozit ćemo tako kako je. Za nijansu će više da troši unutrašnji deo, što nije toliko ni strašno. Dobili smo zatvorenost trapa, ovaj trap nam je zatvoren... Luka, možemo slobodno da pričamo o ovim, brate. Da. To je na tebi, brate. Ma ja pričam, baš mi briga. Zatvorenost trapa nam je 3 mm po strani. Znači 3 mm, to je nekih, kako se rekao, jedan stepen. Pa skoro jedan osamnestici. Skoro jedan stepen. Pošto jedan stepen je nekih 4 mm, tako da nekih 3 mm je zatvorenost. Najbolje bi bilo da je točak u nuli, to jest da je gazišni sloj u nuli, da jednako troši gumu i to je u principu to. Zadnji trap je vrlo jednostavan kad vozite Nissana, kad ne vozite BMW, jer imate 4 viljuške, a kad vozite BMW onda ste malo u problemu. Prednji trap smo sad namjestili Ackerman. Smo namjestili, ovde smo izmenili ove ploče, evo ih. Ove ovde ploče smo izmenili, smanjili smo Ackerman, pa ćemo da imamo kako će da se ponaša. Kao što sam već rekao, auto se loše ponašao u Beogradu. Ja sam do sad vozio otvorenost prednjeg trapa nekih 6 do 8 mm, sad smo stavili u nulu otvorenost zbog tog Ackermana, pa ćemo da imamo kako će da... Opa, ja se iz njom. Pa ćemo da imamo kako će auto da se ponaša, nadamo se da će to biti kako treba. Uštelovali smo visine, sad nam je auto jednakih visina napred i nazad. I sad idemo da štelujemo, sad će Luka da pređe. Sad ćemo ovu posljednju i najbitniju stvar da uštelujemo. Kao što vidite, evo Luka ti im objasni. Isto, sad je zbir dijagonala, prednji levi plus zadnji desni točak ima 708 kila. A zbir prednjeg desnog i zadnjeg levog ima 643, što daje procentualno ovoliku razliku. I sad je naš zadatak da dobijemo ovo na 50-50, da bi se auto ponašao idealno isto u levoj i u desnoj krivini. Luka, znači, tvrdi, ova dijagonala, ovaj točak i onaj točak su dosta teži od ove dijagonale i one dijagonale. To se štelo je tako što ćemo da odvrćemo i zavrćemo amortizere, da... U principu štelujemo visine, to jest kako to kilažu na... Kako to da se izrazi? Pritisak, tako je, na podlogu, tako je. To je to, ljudi, ovo je sad, kaže Luka, najteži deo posla, jer ćemo 100 puta da skidamo točkove, štelujemo visine, 100 puta spuštamo auto na dizalicu. Inače, aj nam ponesti, on ne znam da li smo rekao koliko auto ima kilo. Će morati da se podigne. Jo, zajebo sam sad. Sad sam ga bacio u nulu. A moramo da ga podignemo i spustimo. Sad ko ćemo ga podići, sad pa ćemo ga vratiti. Zajedno stvar. Isto su poništenje. Da. Pazi, morat ćeš ovaj osigurač Luka tamo. Aha. Hoće morati? Morat će. Može. Čekaj. Opa. Zajedno sam, ajde digni ponovno. Evo ga. Čekaj sad, da ga koristim. Ajde. Evo, može sad.
je to. To je to. Evo, vidite ljudi, znači, a ukupna masa sa vozačem je 1350 kg, što i nije toliko lošo u stvari. To je sasvim ok. Naravno, kao što vidite, o ovome smo pričali, prednji levi točak teži 400 kg, a prednji desni 50 kg manje. Znači, vidite koja je razlika u procentima i svemu. 50 kg je razlika napred, nazad je razlika nekih 26 kg, ajde da kažem. 24 kg. Tako da idemo to sada naštelujemo. Ovo će u stvari biti jedan onako malo dosadniji klip za ove koji neće da nauče da šteluje auto. Takav sam jedan ja. Ja gledam sa ove akcijne klipove. Ja gledam ove akcijne, a Luka je onaj koji gleda ove za malo pametnije, tako da razumem vas. Idemo da štelujem auto. Ovako ljudi, ovde smo, šta smo Luka, ovde smo... Ovde smo spustili da smanjimo. Jedan krug. Jedan krug, ovde smo digli jedan krug. Tamo smo isto spustili, tamo smo digli kao i ovde, da probamo dobijemo balans koji nam jesmo činili. Ovako, imali smo 50, koliko procenta? 52,5 i... 47,5. Ajde imamo sad, spuštaj da vidimo. I ali, cigana mi je pio, brate, soka, tako da možda i to utiče. Sad ne mi sjemo balans, brate. Uuuu! Nazad je bomba, mislim skoro bomba. Ajde imamo. Da, popravili smo, ali... Mora još jedan krug. Mora još po jedan krug sve i doći to na... Ako ne i jače od jednog kruga, ali jedan krug. Da, ja bi dobro je, za 0,8 smo popravili vamo i to je ukupno 1,6%. Znači još jedan krug, brate, plus da ga zajačava malo napred, jer je tu veća razlika. Pa to je vrhunski. Mama, možeš doći. Peglamo ga jako što vremena. Left, right, vrhunski, nema šta, majke. Super. Ajde, ništa, idemo dalje. Idemo još jedan krug. Nova tura, nova avantura, a? Diži. Koliko smo imali posto? 51,7... 48... 3, 48,3, ajde da vidimo. Ajde, nemoš šta kažeš. Čekaj, ja ću. Može. Ma ja ovako neću da isteram iz garaže, majke. Ovo ne, stvarno ne ide. Diži opet. Diži, rešava, ja? Koliko je, brate? 4 kile. Razlike. Ajde, diži. Možda mincnemo još malo. Nećemo da mi... Nećemo. A, brate, baš malo, brate. 49, 51, i to ne. Ne, samo 0,2, 0,4 razlike. 49,8, 50,2. Da. Brate, tačno... Ajde, to da ne bi. Po trećinu ključa. Pa vrati po trećinu, četvrtinu, ma joj, idemo da vozimo karting. E da ljudi, snimit ćemo posle, jel idemo stvarno? Ja sam volio isto, brate, znaš? Cigar, brate, da me crko, brate, skroz. Baš se umorio, brate. Ja sam ti u glavni faktor. Jebate život, da smo ga namincali, ja? To je to, brate, sad možeš se vozi. Ovo ćemo rešiti tako što leva i desna prebacit ćemo rezervoar malo više desno i... Tako je, brate. I to je to. I akumulator ćemo prebaciti desno i... To je rešeno, brate, ti imaš tu razliku nekih 30 kila. Mi se smalo rezervoar, akumulator 10-15 kila. To je, brate, festa. Ajde, što je džak neki 20 kila, čao. Ja sam vozio, ono je Što smo vozili, vozili smo. To jest nismo vozili. Dajte, dezodorans neki.
Nemoguće da nemaju brake cleanera. Pričali da je karting zajebano voziti, kao da to treba imati kondicije. Imam par drugara koji su vozili na trke karting i onda kao pričaju kao treba kondicija za to. Ja rekao, je burazir, koja je kondicija? Vratiš volan, malo vlaziš volan i mi zvore papučice, šta je kao burazir? Idem da trčim, spremam se da vozim karting, važi. Ali stvarno, ja sam naprijed možda 10-12 krugova i me je trenutno sve boli, boli me ramena, boli me zglobovi. Boli me dupe, pošto je malo sedište i boli me, par puta sam ispao iz ove zaštite, koja je inače obavezna, ima zaštita za rebra, jer jednostavno neodobno je jako i na skokove rebra trpe dobar udar, tako da bez toga bi se izlomili, ali ajde se vratimo na S13, Luka će malo ispričati onako malo sažeto šta su sve to radili na S13, to jest malo bolju specifikaciju, pošto ja, brate, ne baratam timi kasteri, kamberi, asteri i sve ostalo. Predajem reč Luči. U suštini namestili smo neki setup za koji mi smatramo da je dobar. Nazad smo podesili nagibe koliko smo mogli dok ne rešimo neko. To sam rekao, tako je da jedan ne možemo da rešimo. Jedan nam je ostao malo da beži, ali to ćemo jesti da... Ništa drastično. Da, ništa tog malo stugarskog posla i to će da se reši. Akerman smo podesili koliko smo mogli, sa ovom pozicijom letra koju možda možemo probati izmenjeno, vidjet ćemo i to. To ćemo znati kad vidimo kako se ozijava to. Sa auto zadovoljavajuće, uvijek postoji malo to da se došteluje, a ako auto se ne vozi, što ne bi trebalo, onda ćemo drastično neke... Tako, onda ćemo malo više da se igramo, ovo je ne bilo neka, da kažem, basic. Mislim, nije basic, ovo je već više stepen štelovanja, ali je basic izmena bila, nije bilo nekih drastičnih izmena. Da, ono što smo dobili, šta je sad dobro na autu, dobro je to što smo dobili dijagonale da su 50-50. Izmjerili smo težinu i to znamo, sad znamo sa autom... Nije 50-50, već 49,8 i 50,2. Ja da ste se pitao, ja bi to malo čašno, ali nema veze. To je protiv uroka. Da, to je. Možda da se ne nešto da bude protiv uroka. Tako da to je to. Ja sam lično zadovoljan, ono što se kaže, ko za sebe, tako da iskoristili smo dan baš dobro. Iskreno, bio bi mi onako malo monoton dan da mi smo veći vozili, opusta si se stvarno oduševio i svi koji su bili tamo su se oduševili i bukvalno kako smo završili, vidite ono svako u svoj telefon na Facebooku traže kupujem karting, bilo je da, bilo je nas šestonica, svi gledaju telefon i traže da kupujem karting. Tako da ako neko ko gleda ima da proda neki karting za neki malo metare, komentar dole. Pišite mi na Instagram ako neko ima da proda karting, eto. Alo, 3-4 konja pa na više. Ne, ne, mora da bude 125, da ne bude šifer. I to je to. Rotor, da imamo fiste motone. Tako je. I da nije shifter i da je u nekom korektnom stanju, da nije baš neka lomina. I znaš šta mi je sad jasno? Zašto je pravio ono
Sad mi je tek jasno, rekli mi posto ovoga, jer realno je... To je sljedeća stepenica. Da. Malo više stepenica, ali... Malo teže, malo širje, ali... Nadam se da ćemo imati jednu priliku da snimimo i... Videli ste ga već par puta u klipu, to je svaki put kad dođemo kod toga, snimimo ga, da ćemo snimiti jednom ovaj auto na stazi Luka, da ga napokon istara na stazu i da vidimo vremena malo, znamo vremena nekih ozbiljnih kola na Navaku, pa ćemo da vidimo šta ovaj, ne možemo da kažemo auto, već, ovo je više bolid. A, da, između kartinga, da, bliže kartinga. Da, bliže kartinga nego auto i jedva čekam da imamo ovaj... bolit na stazi. Ljudi, nadam se da vam se video klip. Ovo je bio onako malo drugačiji klip od naših klipova. Mora i ovo nekad da se uradi. Drago mi je da sam naučio nešto. Nikad nismo štelovali auto na ovakav način. Čak što više, auto nije bio toliko ni raštelovan. Koliko sam ja mislio da će biti ono sve, da će, znaš šta sam ja mislio, ti ćeš ga spustiti na vagi i izbatiš ono error, znaš to, ne može. Tako da, ako vam se svidio, lajkujte, pretplatite se na kanal, ostavit ću Lukinu dole stranicu, Instagram profil, ako neko hoće pravi diferencijal. Vi radite samo BMW za sad, imate još po nešto, još po nešto, pretežno BMW za Nissan nema. I neće da napravi, pošto će onda biti previše. Dobro, mislim. Imaju za BMW raznan asortiman, od basic varijante konverzije obične, do naravno neke race varijante koje što je na našem M3, ono full race varijante, tako da čekajte njihovu stranicu, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!